Na biračkom mestu 32 u Staroj Pazovi razgovaramo sa Duškom Strehovcem, potpredsednikom ovog biračkog odbora. Recite mi kako ocenjujete ovaj dan, kako protiče glasanje? Pa, mislim da je veoma uspešan ovaj dan, jer evo koliko sad je 6 sati i već smo na nekih 49% izlaznosti, tako da mislim da je uspešno. Najveća posećenost je bila pre podnevnim satima između 9 i 11 sati. Da li sve do sada protiče regularno i da li je bilo nekih kontrola? Bilo je sve regularno, sada nismo imali nikakve kontrole, jedino što je bilo par ljudi sa isteklim ličnim kartama koji nisu imali potvrdu da su podneli za nove, tako da oni nisu bili u mogućnosti da glasaju. Pa ja očekujem da će dosta mladih izaći na izbore. Ništa ne očekujemo na nas. Pa treba da bude da ide na bolje, a sad kako će biti vidjet ćemo. Jedino eventualno kad bi se to školovanje posle izbora regulisalo da to bude malo bolje, malo uređenije, ništa više.